272 km, 12,7 litara. Pa izračunati. Skontao sam da me snimate čim ste se utišali, jel znaš? E, ne, nešto mi se tu prosulo, moram da očistim, izvinite. Vidiš, nešto se ovde prosulo, baš ovde. Vidiš, sad sam ga samo još više razmazao. Morat će to kući da radi neka kemija da se to obriše kako treba. Ne, meni je tu krpu. Evo ja, ovo ti je ruka. Ja sam u jednom trenutku pomislio da mi je danas dan kad trebam da idem za Zagreb, a ne sutra. Što? Autoput, autoput, autoput. Kako se zove, Varadera, volim TDM-a, volim Tracera, Multistrada. A TDM-a je voliš? Volim TDM-a. Dobre. Upali rekord. Upalio sam, da. Yes. Glupo je da ti ne budeš na svojim klipovima, znaš? Sad ću Ustaneš ujutru, 7.20, napuniš bateriju na dronu i kreneš da ga baciš negde po Srbiji. Na Jugopetrolu naletiš na tri sjajna momka i s njima prođeš preko Fruške gore. I sada Frušku goru vidim u nekom drugom smislu. Neko gleda u italijanskom smislu. Šta ste uzeli? Isto to kao i mi. Specijalitet. Specijalitet. Najbolji. Prijatno, momci. Hvala i vama. Minut kasnije. Nema ni za golubove.
sve smo smazali. Ali mi nije žao.